dobrodošli u moj novi video. U ovom videu snimam Crafting and Boarding. To je jedna igrica ...1.14.4 verzija. I... Pa daj, da krenemo. Stavit ću bonus chest. Stavit ću show koordinate. To ću da uključim. I mob spavnim. Zato što to me nervira. Uključit ću ga nekad kad budem dole. Sad na putku ću ga isključiti. Common bog. Ne, ništa. Krati njubav. Malo će duže se učitavati. To da vam pomijem. I napomijem. I nema vez, nisam lazu sve. Ajde ko vam. Ne reklamiram. Isključit ću ja internet. Tako, nema da više da mi stižu reklame. Ua, tako se dugo čitao. Možda, znači možda ga nekad igram sa drugarima. Možda. Ali nije sigurno. I što je najvažnije, ovdje se ne brišu svetlo. Kao u onoj gluposti od navodu majke. Da uzem bonus chest. Stavio sam ovu normalnu teksturu, pošto je imao jedna bebić, skroz bebić. Uzet ću hleb, stiks, drvo, ajde, nema veze. Pečurke. Ko zna, možda mi nekad zatreba. Butchered seeds. Ajde će da. Yes, šangarepa. To može. Ribe. Drvo. Drvo. Još drveca. Uzit ću sekiru i kramp. Da se rasporedim. Ovo ću da teram tamo. Tako, tu. Torču i tu. Tako. Neću odmah na početku da trošim ovo. Kako to bacam? Naučio sam drugačije da bacam. Aha, super. Poda samo kako to sve ide. Pravi se farm tako se. Uff.
para cepim, puno drva. Ovo će biti serijal. Da se zna. Idem drvo još da skupljam, pa naviknu sam, eto što ću. I ovo vam je besplatna igrica, meni se baš sviđa, onako ja na 5.14 sređa, sve su bio 1.8 na sveta. Nabacim ove da šta će mi. Gdje sam da se drca? Aha, tamo sam. Ne znam, to što... Ne znam, to što... Napravit ću jednog dana baš veliku bazu. Sugar cane, to mi treba. Ja ću celog da ga pokidam da bi napravio svoju formu tog. I to ovdje mnogo brzo raste, sugar cane. Imam... Zar nisam isključio zombije? Stani da provjerim ja. Ох, треба да будем. Пов. Ой, слючені су. Nadam se da... Aj, dobro, neće. Kakav bi bio to Minecraft, da... A da ne igram sa zombijima i sa svim tim. A možda zombiji ne spadaju u mobove? Ne znam. Ko zna? Ajde, skupim ovo u kamenu. Cobblestone. Stone. A posle ću postane cobblestone. No sam pametna. I moram da skupim ovaj kol jer će mi trebati za torčove, za žaliću posle, ako ih ne uzmem. Sad će mi biti tradicija da... Yes! Znači, imao sam sreće da gore! Da nisu gore, ali... Ja bi ripnuo odmah. Malo mesto. Još malo mesto. Došao sam u ovaj tuban. Nemam pojma kakav je ono, ali treba.
Ah, é cobre, senhor, desculpe. Está a ser baixo no cobre. Vai, irmão, gachasse nessa. E é como se vídeo de meu vídeo, não é? Replate-se se não é canal, bebê, vamos. Diz o... Se vai que mãe, nada nem vida. Nem coco se for damage da minha dúvida. 4 selfa. Deve uma goiada sendo séria. Está. Pai da noite. Pošto će noć biti dugačka, ja ću vam ovdje stopirati video, dok ne dođe dan, ja ću se izboriti nekako. Evo ga, ja sam Danje, nešto super što sam našao 3 vune za krevet. Ostao još jedna ovca, ali ću da ostavim da živi. Ne znam, nešto mi... Ajde samo da se vratimo. Ukočio sam snimanje zbog nečega. Ali... Pa da. Sad da nastavim da radim. Da napravim konačno sve ova drva. I crafting table. Stikovi. Jedan sword. Sekira. I pickaxe. A evo pata. Tako. Nazdravlje! Čučno sam. Eto, konačno mu brže. Ko je ovo drvo? Valjda ovo kod. Sam da provam nešto. Kako se ne vidi? Ne
боже, боже, как. Покушаем, да плывем на другие наши, нам не успел. Не знаю, что сам мы идем в круг. Я чуть-чуть на одно место готово. Мне дал мало лагу. Я не знаю, кто есть. E možda je tamo dobro mesto. Da napravim baš. Vidimo zveku malo, tako. Uzela go. Aj tuču. Я что, агро? Мерзим сам то. Не знаю, да, очень мало раскупирам Игги Плера, али... Не знаю, а как раскупирам Игги Зин. Pošto u pećini zvaći se Bet Pećina. To je stvarno kopiranje Igija. Izvini. I snimat ću i Brawl Stars. Ko što me i jedan moj brat pitao. Daj, kaj će da bude. Pa ne znam da je ovo kopiranje ovog. Ovo ću ja da proširim, ne brinite se vi. Ne znam što tako brzo pada noć. Glad. Jedan krevet. Prespavam. Tu ću sad da se respawnujem, ali nema tu lava. Sad još da iskopam. Još puno da iskopam. Imaću milijon kobolstona.
Awesome. E scopo sugo posso. Još malo pa ću da završim epizodu. Već je baš puno, 21 minut. Ovo tu mi ne treba, pa ću ga zatrpati sa kobolstom. Da. A da će svakako da se promeni. Sada da napravim vrata. Šta mi je šobajte? A šta sam tada... Aha, vrata. Ajde, može ovo. Jedno. Nek stoj. Eto, sura tanca. Stani, trebam drum za koji sam. Eto. Ovdje ću stepenice neke, tako, ne znam. Eto, čisto bude lakše. Ne, pa ovo, ne, ovo može se skloniti. A di mi drvo? Ovo ću sve promeniti u drvo. I ovdje ću još jedan... Kao što je ovdje. Tri reda i ovdje ću isto tako. I ovdje ću malo da produžim kod tamo. Pa tamo može da bude neka soba, ne znam. I vidimo se u idućoj epizodi. Bacite neki like ako vam se svidao video. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!